evo sad opet da, ovo pitanje vezano za kontrolu vojske. Znamo da Zapad, NATO pakt, to radi odlično kada je u pitanju infiltriranje u unutrašnjost, u te redove. Mogu li oni vojsku ukrajinsku da kontrolišu baš toliko taj oficirski kadar da ne dođe do ove pobune i predaje? Mislim da ne mogu, mogu samo do određene mere. Međutim, i oficiri su zaista prvi koji vide situaciju i nisu ludi ljudi. Neće, oni valjda imaju drugačiji odnos prema toj deci koji bi Amerikanci slali u vojsku, tako da mislim da ne mogu.